I 10 ljudi dobrodošli još jedan mi klip. Danas snimamo Minecraft. Danas ćemo u Minecraftu pokazati jednu novu verziju 1.8. Uzimamo u Minecraft. Vidite zato što nisam mogla uključiti Minecraft, ali lagovalo bilo malo. Ulovim Minecraft učica. Ovo je moj prvi video klip, zato neće baš da bude savršena slika Minecrafta. Vidjet ćete kako. Ali dobro, ja sam to da pokažem na srpskom 1.8. Da sam vidio da mnogo malo klipa ima tome. Rešio sam da snimam. Laza kreativnost. Znači, ja sam napravio jedan svet kreativnosti. Nešto sam tu pravio. Imam čak i teksturu, ali nisam uradio. Evo ovako, prvo neću ništa da radim, prvo ću nešto pokažem. Neke nove blokove, to su... Što se te? Ovo je dirtka, neki beli... Kvart, neki... Andens, pravi... Bože... mislim da je sve to. I da blok ugla. I imamo ovo, neću to da pokazujem, to je ovo mislite. Da, spravim
u sljedećem klipu.